Ja ću se također osvrnuti na poslovanje vodovoda i sa sobom sam poneo izveštaj o reviziji, o reviziji financijskih izveštaja i pravilnosti poslovanja javnog preduzeća vodovodnu organizaciju za 2015. godine. On ima 80 strana i tu su sve nepravilnosti koje je revizor našao u poslovanju ovog preduzeća. Na početku samo da napomenem da je bivša predsjednica Skupštine grada Milena Dimitrijević bila predsjednik nadzornog odbora u ovom preduzeću, a od 2016. do 2020. njen suprug Bratislav Dimitrijević. Verovatno su tu stekli i veliko poverenje gradonačelnika, s obzirom na veliki broj nepravilnosti koji je pronađen u ovom izveštaju. I ja sam izvukao nekoliko bitnih stvari, pa da krenemo. Kaže, prvo, na strani 58 ovog izveštaja kaže da su studenti deca zaposlenih do 27. godine života dobijali od 20 do 50% prosečne zarade kao stipendiju. To je revizor prvo našao. Ja sad pitam, jel ovo važi za svu decu u Pirotu? I ako neka porodica ima dva studenta, jel to znači dva puta po 50% da dobiju još jednu celu platu? Ima li to za drugu decu u Pirotu ili je ovo samo neko povlašćeno preduzeće? Idemo dalje. Isto izveštaj revizora, strana 58, javni dokument. Kaže, prilikom odlaska u penziju isplaćeno je 111.000 dinara kao odšteta zaposlenom jer nije iskoristio godišnji odmor zbog odlaska u penziju. To je naš revizor. Za koga je ovo ovako pravljeno da dobije 111.000 dinara zato što nije iskoristio odmor? Recite mi, nama se javilo u udruženju preko 400 ljudi koji su ostali bez svojih zarada koje nisu isplaćene. Imaju li oni 111.000 dinara što nisu možda koristili oni? Evo, to je pitanje za Zorana i za Vladana. Idemo dalje. Strana 59. Isto, zvanični dokument. Reklamiranje vodovoda i kanalizacije u 2015. je potrošeno 335.000 dinara. Za reklamni materijal, olovke, upaljače, rukovnike. Ja imam pitanje za njih, zašto se vodovod reklamira ako je monopolista u Pirotu? On jedini prodaje vodu. Na tržištu nema drugog prodavca vode. Zašto je potrebna reklama? Koga to reklamirate i zašto? Ko vam to štampa ovaj materijal za usluge? Idemo dalje. Strana 60, isto ovog zvaničnog dokumenta revizora, kaže, za sudske sporove je predviđeno 14,56 miliona dinara. Pa ja pitam, a zašto gubite sudske sporove ako radite po zakonu? Zašto je potrebno 14,56 miliona dinara da predvidite u budžetu za ovakve stvari ako je sve legalno i u redu? Idemo dalje. Strana 61 takođe, izveštaje revizora, kaže na advokatske usluge u 2015. je bilo predviđeno 807.000 dinara za troškove dokumentacije elaborata i analize i sličnih usluga predviđeno 1,28 miliona dinara. Pazite, 1,28 miliona dinara predviđeno za ove stvari. Zašto tolika apanaža za advokate ako ovo preduzeće ima sobstvenu pravnu službu? Jel to znači, ako ste mi advokati prijatelji, da vama može da ide ovaj novac ili ne? Idemo dalje. Strana 61 kaže da je lice za bezbednost u 2015. godinu za samo 5 meseci angažovanja plaćeno 225.000 dinara. To je neka firma Bezbedno VA d.o.o. Opir za 5 meseci. Ajmo dalje. Strana 62 takođe ovog izveštaja revizora kaže u 2015. 1,018 miliona dinara potrošeno za čestitke praznika i na web portal. Pazite, 1,018 miliona na čestitke. Pa ja pitam Zorana i Vasića, kome ste to počestitali novu godinu za 1,018 miliona dinara? Znate li da ljudi gladaju u Pirotu? Ja razumem da postoji više firmi u gradu koju prodaju vodu, pa da sad vodovod mora da se takmiči na tržištu, pa da privoli potrošače da pređu kod njih, pa mogu i da razumem to nekako. Ali ovo je monopolista, on jedini prodaje vodu i reklamira se za 1,018.000 dinara. Miliona, izvinjam se, 1,018 miliona.
Znači li to da ako ne budete dobro izveštavali, nećete se reklamirati i nećete dobiti 1,018 miliona, ako se to šefu ovog grada ne svidi možda vaše izveštavanje? Idemo dalje. Strana 62 izveštaja revizora. Da su na prezentaciji potrošili 1,123 miliona dinara. Pazite na reprezentaciju. Ovdje su navedene sad kafane, gde su se oni gostili, ja to sad neću da spominjem njih. Pa, samo kažem, ako ste na reprezentaciju potrošili 1,123 miliona dinara, a vaš gradonačelnik jede čorbu u gradskoj kuhinji, pa nije li vas sramota možda? Čovjek se žrtvuje, jede čorbu u gradskoj kuhinji, a 1,123 miliona dinara vi iz Vodovoda, gospodo, ste dali na reprezentaciju. Pa kako vas nije sramota? Gledajte čovjek, jede čorbu u gradskoj kuhinji, a milion dinara ste dali za reprezentaciju. Pa to fair. Ajmo dalje. Na strani 64 takođe ovog izveštaja zvaničnog kaže Vodovod i kanalizacija doniralo 997.000 dinara zanatskim udruženjima, sportskim klubovima i za humanitarne svrhe. Kome vi to donirate novca? I za koje stvari? Koji je kriterijum doniranja vaše novca? Da li može da direktor Vodovoda u isto vreme bude i direktor Vodovoda i predsednik Radničkog, pa da jedan drugome, to jest sam sebi donira sredstva. Je to u redu? Nije li to možda zloupotreba položaja? Ajmo dalje. Na strani 64 kaže za nabavku novogodišnjih božićnih paketića u 2015. potrošili 393.000 dinara, a na ostalo, što ne kaže šta je, ostalo kaže 446.000 dinara. Nije li ovo razbacivanje? Šta je to 446.000 dinara ostalo? Dalje, strana 64, pazite sad ovo, vrlo interesantno. Naknada izvršiteljima na ime nagrade za uspešnost sprovođenja izvršnog postupka naplate. 105.000 dinara. Znači, mi častimo izvršitelje što su naplaćivali dugovanja ljudi koji nemaju da plate vodu. I častimo izvršitelje sa 105.000 dinara. Ajmo dalje. Strana 71. Pronašao revizor. JP Vodovod i kanalizacija nabavilo gorivo u iznosu od 4,437 miliona dinara bez postupka javnih nabavki. Šta to znači? Ako ste mi prijatelj ili držite pumpu, pa možemo kod vas da sipamo. Ne moramo nikog da pitamo. Vi ste povlašćeni. To znači. Dobro. Na strani 71 navedeno da se protiv preduzeća u 2015. vodila 7 sudskih sporova koje su pokrenuli bivši zaposleni i da je JP Komunalac izvršio rezervisanje za potencijalne gubitke po osnovu sudskih sporova. Pa ako radite po zakonu sve, zašto rezervišete za izgubljene sporove? Na osnovu zakona o javnim preduzećima kaže na osnovu člana 40. Zabranjeno je korišćenje imovine, aktivnosti, imena i vizuelnog identiteta javnog preduzeća u svim aktivnostima vezanim za političke stranke i izborne kampanje, kao i svaka druga upotreba javnih preduzeća u političke svrhe. Javno preduzeće koje nema konkurenciju, a Vodovod nema konkurenciju, na tržištu u delatnosti od opšteg interesa ne može se oglašavati bez saglasnosti osnivača. Pa je li osnivač dao odluku da se Vodovod ovako reklamira? I Da li trebao da objasni građanima za to? Zar mediji već nisu plaćeni da obaveštavaju građane o svim servisnim informacijama? Kaže, direktor po članu 49 se razrešava pre isteka perioda na kojem je imenovan ukoliko vrši pritisak na zaposlena lica, angažovana po drugom osnovu itd. Iako mu je bilo poznato da zaposleni ili angažovani po drugom osnovu u javnom preduzeću koristi resurse javnog preduzeća za promociju političkih stranaka, odnosno političkih sredstava. Pa vas ja pitam, sakupljaju li se možda kapitalni glasovi u Vodi? Evo, pitam direktora Vodi, koji treba da je već u penziji. I šta je sa autom Vodovoda? Na prethodnoj konferenciji sam dao jasnu sliku, fotografiju.
fotografiju, službeni pasat ispred zgrade gradonačelnika. Evo još jedna druga, Škoda Super B iz apoteke. Škoda Super B iz apoteke. Evo ispred kafića. Evo privatne svrhe. Na jednoj od prošlih konferencija rečeno je da je dug apoteke bio 880.000 eura. I on jeste bio tačan kao informacija u tom trenutku. Ali nije rečeno da je apoteka imala potraživanja velika prema RFZO. To nije prikazano u dugu. Drugo, apoteka je imala veliku zalihu u lekovima. Tako da ovaj dug uopšte nije bio toliki, nego je bio namerno tako prikazan. I namerno još dodatno opterećen kupovinom Škode za 27.500 eura bez PDV-a. I onda gurnete apoteku u ruke privatniku, a vi im uzmete Škodu i vozite se po gradu. Evo ja pitam Vladana Vasića, zašto voziš službenu Škodu u privatne svrhe i zašto je ne vrati ljudima ako ih već naterao da je kupe? Kako zna direktorka apoteke šta je po specifikaciji za tender servo volan ABS i tako sve, se ona time bavi? I ko je pisao tender za nju? I ko vozi sada auto apoteke? Evo pitanje za Vladana Vasića. Ajmo dalje da pogledamo još jedan ugovor vezan za osvetljenje. Ne znam da li građani znaju. Ukupno je plaćeno 322.312.630,28 dinara osvetljenja. Potpisao Vlada Vasić. Idemo dalje. Ne znam da li su znali građani Pirota da je 326.703 eura. Građani Pirota plaćaju svake godine za održavanje ovog sistema narednih 12 godina. Iznožite 12 godina puta 326.703 eura. Potpisao Vlada Vasić. Koliko to para? Je li to ušteda? Ste znali to možda? Vlada nije znao. A tender, kako je tender napravljen? Da, je li tender možda napravljen tako da JKP komunalac ne može da se javi na njega? Pazite uslove tendera. Da je zaključio najmanje 3 ugovora u kojima je uspješno izvršena implementacija mera uštede energije za javno osvetljenje u vrednosti investicije od minimum 1.000.000 eura. Znači, ja vam tako napravim tender da JKP komunalac ne može da se javi. Da ima finansijski kapacitet tako što će dokazati da je njegov ukupni godišnji poslovni prihod jednak ili veći od 360.000.000 dinara. Ne čini li vam se to da je namjerno tako reći? Pa ko je nam održavao sjednice do sada? Smo mi bili u mraku? I zašto je potrebno da firma mesečno uzima godišnje uzima 326.000 eura za održavanje ovog osvetljenja? To ušteda. Evo pitanje za Vladana Vasića. Pogledajte ovaj plac u centru grada, ispod Solitera. To je katastarska parcela Pilot grad 44977. Vlasništvo sada privatnog preduzeća Densi iz Pirota. Da li možda Densi iz Pirota zidao ovaj Pirot na vodi, kako ga sada zove? Stopna svojina 1/1. A ja pitam, nije li ovo bilo slučajno vlasništvo stanara zgrade? I kako je prešlo ovo vlasništvo Densi? Evo je Vlada Vasić na slici gde kopa temelj, odnosno stavlja kamen temeljac za izgradnju ovog kompleksa. Samo da pomenem. Ima li možda stan ovde Vlada Vasić u ovom kompleksu? Da li možda u ovom kompleksu ima stan Aleksandar Ćirić, njegov šef kabineta? Da li možda u ovom kompleksu ima stan Olja Petrović, ovaj koja je ispred Pirota zastupa u Narodnoj skupštini Piroćanaca? Da li možda ovde ima stan i direktor deponije? Da li možda ovde stan ima Katarina Tančić, zadužena za financije iz opštine? Da li možda ima stan ovde načelnik bivšeg katastra Zoran Krstić? Kako vi nemate stan tu? Kako ostali građani tu nisu dobili stan? Koliko iz opštine zapošljenih ovde imaju stan? Evo pitanje za Vladana Vasića. Pogledajte još jedan ugovor. Toalet na Kev, na Kaleo, 40.000 eura. Jel ovo vredi 40.000 eura? To plaćaju građani Pirota. Evo ga, odluka o dodeli ugovora, 4.699.188 dinara sa PDV-om. 40.000 eura za toalet, 10-15 kvadrata. Koliko ovde kvadrat košta? Skuplji nego u Beogradu na vodi.
Evo još jedno pitanje za Dana Vasića. Neko odgovori kako je platio, kako je gradska uprava platila toalet od 10-15 kvadrata za 40.000 eura. I koliko je vrednost kvadrata ovdje? 4.000 eura. Pogledajte još jedan fenomenalan projekat. Tuševi na velikom, na golemom mostu. Jel ovo plaćaju građani Pirota? Tuševe na golemom mostu. Dok nam socijalni slučajevi i gladni umiru na ulici. Mnogo je pitanja. Ovo, ja sam spremio još dosta dokumentacije vezano za Dom kulture i za Miška Ćirića, to će biti posebna tema, ovdje ima milionskih suma. Da vidimo šta koliko košta, pa će i Miško i odgovarati na neka postavljena pitanja koje ćemo ja lično postaviti, a sve ovo ćete naći i na internetu i slobodno im recite da ja zahtevam odgovore na ova pitanja, na ove milionske sume. Dakle, sve ovo što je izloženo ovdje bit će javno objavljeno, neka ove građani Pirota pročitaju koje su sume i na šta su sve bez svoje volje dali novac.